Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić javio se iz Emirata sa sajma oružja. Pričao je novinarima šta će sve da kupi, šta ćemo sve da napravimo, kako će on odvratiti svakog neprijatelja koji želi da napadne Srbiju. Znate zašto služi ta priča? Pa da se nam se zanožu oči da on uskoro predaje Kosovo. U stvari on je sve to potpisao, ali mi moramo da progutamo priča o naoružavanju u Srbije služi da mi poverujemo da on veliki Aleksandar, a ne malecki. Naravno, to oružje neće da se iskoristi u budućnosti kad bude se pobunila Raška oblast. Kad muslimani kažu hoćemo republiku, pa naravno da neće da puca na naše muslimane. Šta će da radi kada Nemci budu tražili Vojvodinu? Pa naravno, podneće ostavku i predaće vlast, recimo Đilosu. Ko zna ko će da dođe na vlast? ali on je uradio ono što je tražio. On može da kaže kao Nelson, I have done my duty, gospodinu Jangeru, koji ga je podržavao sve vremeno. Srbija tone, sa oružjem i bez oružja. Mi ne stajemo čuteći. Da, da, vi čutite, ništa niste uradili. Ništa, ništa, ništa. A vi, generali, pukovnici, he, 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 digli smo ruku od vas.